To je, da kažemo, po saobraćajnim nezgodama neki period kada je i najviše saobraćajnih nezgoda i kada je potrebno obratiti pažnju na pre svega stanje kolovoza, držati to bezbedno odstojanje ukoliko bi na vreme mogli da reaguju i da bezbedno zaustave svoje vozilo. Ono što ometa svakako vozačima vožnju u ovakvim uslovima vožnje jesu upravo i odroni kroz klisure i kroz stenske useke. Česta su izletanja sa kolovoza upravo zbog ili neprilagođene brzine ili ako su veće padavine zbog samog tog sloja vode između pneumatika i puta, kada i poravljački sistem i kočijeni sistem nema pun efekat s obzirom da se nalazi taj sloj veće količine vode na putu. Zatim to svakako savjetujemo vozačima da se prevremena informišu, znači pre putovanja informišu o deonicama gde ima možda eventualnih zastoja kao što trenutno možda ima zbog neke saobraćajne nezgode ili zbog radova gde je potrebno da se obiđe ta deonica.